I kao što možete vidjeti, nalazimo se u najboljoj prodavnici u Kosjeriću, gdje su najlepši radnici. Hvala, Aleksa. U opisu ćete klipa imati podatke o ovoj prodavnici, pa ako se zadesite u Kosjeriću, slobodno navratite. A sada da se bacimo na kupovinu. Dobar dan. Da sad se bacimo da nađemo nešto slatko. I s ove vamo strane. Evo ga i najbolji šef marketa. Snimam video blog, pa malo da... Prvi put pokušavam da snimim vlog, takozvani. Da će ispasti šerpa. Budeš kao gastos, jel? Pa, mogao bi se reći. Ali mala sam ja maca za njega. I evo je najlepša kasirka Srbije. A možda čak i Evrope. A možda čak i sveta. 178. Dajde mi. Ja beše. Da, hoćete ovo? Ha? Čim on ovdje za svetli ove sve četiri, znači da. Pacim. Hvala lepo. I kao što vidite, vidimo se. I kao što vidite, drugari, upravo smo obavili kupovinu i sada idemo kući. Ja se nadam da će projekat koji imam u glavi uspjeti, te da ću sa drugar, a evo ga i najbolji komšija, Aco. Moj najbolji i najlepši komšija. Malo se stidi. A šta ćeš da mi uradiš ako objavim na YouTube-u? Hehe, pa ti dokaži da nisi dao dozvolu. Hoću. Kao što rekoh, nadam se da će projekat koji imam se. Može. Još jednom, nadam se da će projekat koji imam u glavi zaživjeti i da će biti uključeno dosta ljudi. Toliko od mene. Pozdrav.